Yankee Uniform Alfa 111, izlazak na pistu i poletanje. Poletanje 111. Alfa 111. I posle provera, kabina dobro, parametri ok. Dobro, flapsovi start pozicija. Dobro, samo repetiram. Tango 028, provera veze. Veza u redu 028. Molim dozvolu za vožnju. Odobreno 028. 28. Idemo na 126.05. Doran Batajnica, Yankee Uniform Alfa 111, kako se čujemo? Alfa 111, petica. Yankee Uniform Alfa 111, pozicija iznad aerodroma Zemun polje, u pravcu Bravo Pointe na 1000 fita. U redu, javite Bravo Point 1000 fita, 1022. 1022, Bravo Point na 1000 fita, Alfa 111. Da idemo barem 140, jel? A? Da idemo barem 70 knota. A to je 140, sad kroz vazduh idemo 140. Ground speed. Ground speed 74 knota. Ground. 140 mi kižu kilometrima, je. Ne, To, knotima. to je otprilike, pa znam. 75. Ne, ovo je po GPS-u. Pa ja imam GPS, zato kažem. Aha, Ground speed. a ti si već znao, ja rekao kako se Pa pogodio. ne, vidio sam ovdje, imam. Da, Samo da vidim, pusti ga, pusti. Na visoko smo, znaš, ali prešli smo 1000 fita. Dobro. Ajde. Nije stabilan avion, zato sam teo da vidim. da. Javiš. Da. Ma uz Dunav smo mogli, jer oni nas ne vidi. Kontrola Batajnica, dobar dan, Yankee Uniform Tango 028, kako se čujemo? 028, čujemo se za 5. Nalazim se iznad aerodroma 13. maj u penjanju na 1000 fita, molim dozvolu dalje prema Novim Banovcima, prema planu leta. Odobreno 028, javite Banovce 1000 fita, QNH 1022. QNH 1022, javljam Banovce, Yankee Uniform Tango 028. Yankee Uniform Alfa 111, iznad Bravo Pointa, sledeće Pančevo. Pančevo, javite i početak rada. Javit ću Pančevo i početak rada, Yankee Uniform Alfa 111. Ostavio mi je... Yankee Uniform Alfa 105, Stara Pazova 1000 fita, sledeće selo Batajnica putem i prugom. Tako je, javite Batajnicu. Javit ćemo selo Batajnica, Yankee Uniform Alfa 105. 028, javite molim vas kad budete presekli osu piste, molim vas. Tango ili Alfa 28? Tango 028, samo javite kad budete presecali osu piste. Tango 028, evo presecam i drugu osu. Hvala najlepše, javite Banovce. 28. Yankee Uniform Tango 028, imam molbu za promjenu rute, prejak mi je vetar, mogu li levom obalom Dunava nazad prema Pupinovom mostu i 13. maj sklepanje. U redu, obalom Dunava odobreno ka Pupinovom mostu.
Da, levom obalom Dunava prema Pupinovom mostu i nazad na 13. maj. Može? Yankee Uniform Tango 028. Tako je. Yankee Uniform Alfa 111, pozicija ispred Pančevo, da li je Pančevo aktivno? Po našim informacijama nema aktivnosti, u svakom slučaju pređite na sportsku, proverite 123.50, a jedna stanica neka ostane kod nas u slušanju. Proverit ćemo i vratit ćemo se na frekvenciju da se obavestimo da li smo na njihovoj. Yankee Uniform Alfa 111, iznad Pančevo, Pančevo ne odgovara, osjećamo na vašoj frekvenciji i počinjemo sa radom. U redu. Nisam loš. A? Nisam loš. Dobre, dobre. Za sad. Tu ti bre nisam mogao da nađem pistu prvi put kad sam bio, ne vidim je uopšte. Jel vidiš ti? Vidim po kako da. Znaš je? Znam. Alfa 105, pozicija vaša. To je navika. Alfa 105, tačno vaše traverzi prema selu Batenica. Hvala. Ne, nije navika, nego prosto nekad ne vidiš, mislim, šta znam, ono. 028, dakle ste vi stigli? Čini mi se da jednom kad dođeš uvek zapamtiš. Yankee Uniform Tango 028, traverza, krivina autoputa, istočni kraj Batajnica, samo sa leve strane Dunava. Da nastavite vi onda do Pupinovog mosta, kolege će onda pre vas ući, oni sad prilaze selu Batajnicu, znači vi nakon povratka ćete kao broj 2. Pratim saobraćaj, hvala, Yankee Uniform Tango 028. Yankee Uniform Alfa 105, pratio se na selo Batajnica 1000 fita, dozvolite prelazak na 123.5. Tako je, 123.50, molim vas samo javite sletanje bilo nama, bilo Tornje Beograd. Prijatno do slušanja. Slobodno 123.5 i javit ćemo se vašim kolegama na Beogradu po sletanju. Do slušanja, prijatno, Yankee Uniform Alfa 105. Izvuci flaps malo kada u skretanju da ne sklizne. Inače idem na sredinu piste, nisam ni planirao. Samo onako, nisam to mislio, nego kad skrećeš, znaš, uvek gleda da imaš malo flapsa. Možeš samo da, kako se kaže, pa dobro, ne mora da ga spustiš baš skroz, nego priđeš blizu i odmah tere ga sad odmah, viš da smo blizu i ne valja ni pista, vi kako 28, leva obala Dunava, 1000 fita, traverza, Zemun polje, dozvolite da odmah idem prema Zemun polju, prejak mi je vetar. Ovo izgleda liči na jarak pista. Taj reon na 13. maj. Pratim, hvala. 123.50 i molim vas javite telefonom sletanje, bilo nama, bilo Tornje Beograd. Do slušanja. Hoćemo još jedan niski ili... Teraj. Lep dodir, samo baš sam... Hteo sam na pola, ali boga mi otišao sam više. Ne, malo je dalje otišao, ali pista ne valja. Mislim, nije, vidio si jer ima rupe i to. Osetio si kad si je dodirno. Ja tako kad ne vidim, nema ovaj strat, onaj kako se kaže, što pokazuje vetar i to ja gledam okolinu jezera, voda koja ima dim, onda vidiš odakle duva, znaš. Kako se zove bre ovde, onaj levak? Ne. Jeste levak. Levak. Levak, kako mislimo na levak? A? Ne bre, ono za vetar što pokazuje. Strat se kaže. Kao kobasica je ovde zove. Kobasica? Dobro. Ja sam znao Nisam ga vidio da je nigde. negde zovu i kifla. Čekaj, ne, ovde svakako neću da dodirujem. U ovom delu. Ovde je još i bolje nego tamo, da ti iskreno kažem.
Sad si ga tu. Kas, odmah. Bolje je na početku tamo pista. Upravo se. Yankee Uniform Alfa 111, iznad Pancu na penjenju od 1000 fita, pravo sledeće Belegis. Tako je, bravo, pa Belegiš, Jarak aktivan, to znate, znači samo obiđite tu zonu. Obići ćemo zonu Jarka, sledeće Bravo, Yankee Uniform Alfa 111. Eno je moja. Ono, okir crveno. Aha, vidim. Jedna od prvih ovamo. Vidim. I neka 2 auta parkirana tu. Vidim je, znam gdje je, prepoznam. Da, bio sam. Ova zelena pre mene i... Sad nam je, ovdje nam je Borča, tamo nam je, jel tako? Bravo, sad Bravo je ovdje. Mi smo Bravo, a obilaženje, ovo je njihova pista. A Jarak mislim? Jarka, da. A još malo pa onda. Da, znači na dobrom sam u putu da ih izbegnemo. Da. Yankee Uniform Alfa 111, iznad Bravo, sledeće Belegiš, izbegavamo zonu Lisiček Jarka. U redu, Belegiš, javite. Javit ću Belegiš, Alfa 111. Gdje je sad Belegiš? Pravo ispred. A? Pravo ispred. Tamo je Batajnica aerodrom. A gdje je Belegiš od Batajnice? Sada da vidim. Tamo ima neki aerodrom ili? Ne, nema. Vrbovski, to prema tom? Samo da vidim. Ok. Sad vatamo pravac. Tamo treba da stignemo. A? Tamo treba da stignemo, samo da vidimo kakve korekcije radi. Jer smisao ovog leta je između ostalog i korekcije na autopilotu, odnosno da se on možda... Da, on ide na 1000 fita po digitalnom instrumentu, a popeli smo se na 1300, što znači da sam trebao da mu zadam 800 fita visinu. Da, jer zato... Mislim da ona crkva tamo ispred nas, da bi to trebao bude Belegiš. A možda ne markira mi to, ima neko, ali nešto, ali ne vidim, ne piše, nisam, ima i tamo, vidiš. Da, tamo bi trebalo da bude, samo... Nisam, Vrbovski je ovo ispred nas, tačno. Besni Fok je tamo. Zanimljivo, zašto ne hvata pravac Belegiš? Idemo pravo, a Belegiš je ovde. Kako si ga namestio, da je sever gore ili trak, ono? Pa sad. Ovde je Vrbovski, ovde ima neki poljoprivredni aerodrom ili šta? Jeste, treba tu da bude. Jedan, otprilike... On je tamo otprilike negdje. Livada bez išta, evo, ispod nas. Pa nije baš Pa
Jeste. Pa tu je, blizu je, da. Evo, mogu malo da se izmaknem. Evo ovde. Evo ga, evo tako. Da. I šta ti kaže da je ispred? Sad ispred. Šta ti kaže da je ispred nas? Ispred nas? Šta ti kažem? Besni fok je ovamo. Dobro. To mora da je to. A ovo je Belegiš ispred nas. A ovde ne piše mi Belegiš. Centa bre, Centa. Kako može da je Centa? Centa aerodrom je ovako. A nemoguće bre, znaš da je Centa. Ima još do Cente koliko hoćeš bre. Pa ima, sad što ti kažem koliko ima do Cente. Nema Dunava do Cente bre. Nije Dunav do pored Cente. Ovo je Besni fok, to je kraj od Jarka. Ovaj bre, zona Jarka. Batajnica je ovako iza nas. Jeste. Jeste Centa ispred nas bre. Pa možda ne. Aerodrom. Dalje malo Kničanin. I onda već izlazimo iz Batajnice zone, znaš. Yankee Uniform Alpha 111, iznad Belegis, na 1000 fita, sledeće Stara Pazova. U redu, javite Pazovu, nakon toga Vojka. Javit ću Pazovu, Yankee Uniform Alpha 111. Vidi, hoćeš ti da kažeš da Garmin nema pojma? A? Jel ti hoćeš da kažeš da Garmin nema pojma gde smo sad? On ne znam, piše da je Belegiš. Nešto, pa dobro, ja nisam ukucao gradove, ovdje sela, da mi pokazuje, nego samo mi pokazuje ono tačke. Ja znam, da, i Garmin nema, a recimo ovaj, da sam ubacio, sve jasno ima. Ima ovaj, samo nisam markirao. Ovdje sam odrastao. Deo detinjstva do 14. godine. Aha. Penjao se na onaj silos, ono, to ti je kao da sam se penjao na, znaš, na planinu. Ti čuješ neki zvuk, ti je u. Kao da se nešto čuje. Čujem, ali to nije ništa neobično. Vetar to pravi. Meni čuje prilično digitalno zvuči. Yankee Uniform Alpha 111, iznad Stara Pazova na 1000 fita, sledeća Vojka. U redu, javite Vojku, tamo nema još aktivnosti, možete provjeriti samo na 123.50 za svaki slučaj. Provjerit ćemo kao na Pančevu, Yankee Uniform Alpha 111. Sada vidim. Trebalo bi da krene u skretanje. Ajde, biću. Koji ćeš da stazu? Pa... 29 ili 11? Koje smo poletali? Poletili smo u 3.0. U 3.0. Evo, 3.1.3.0. Pa isto je, onda i ovde je.
Samo ja uvijek imam problem da vidim gdje njima staza. Gdje im je aerodrom? Aha, pa malo je ovamo. Malo desno. Iza nas. Nemoguće. Jeste, pa zato te pitam, hoćeš 30 ili šta? Kako bre, pa ovo je Vojka, ne može bude iza nas. Čekaj bre. Ne bre, ovo je Vojka vamo. Čekaj. Tačno ispred mene. Ja sam pobrko. Tačno ispred mene. Ja sam pobrko. Aerodrom Vojka, Yankee uniform Alfa 111, da li se čujemo? Yankee uniform Alfa 111, ostajemo na vašoj frekvenciji, na Vojci nema nikog. U redu, nakon produžavanja javite se kad završite ka Batajnici. Javit ćemo prema Batajnici kad završimo rad u zoni Alfa 111. Je li tako? Eno su avioni na polju. Eno ih, dobro. Samo da shvatim, sad sam sve shvatio. Brate, a šta je ovdje njiva, a šta je... A? Šta je njiva, a šta je šta je pista? Ovako, idemo dole. Više ovdje ima dalekovoda. Moram se vodi računa. $500. Hoće da sletiš? Neću sad da sletim jer... Samo preletiš, a? Preleti, vidi ko ima nekoga, hoće da staješ ili ne i... Aha, to je... Čujem, to ti je alarm bre od ovog navigatora. Da li bi mi morali da ga čujemo? A? Morali da ga čujemo. Okej. Što slećeš ili nećeš? Idemo dole. Flaps onda. Do kraja. Ne, već sam ga ja potegao. Aha. Ups. Lako sam. Rano. A, mogo si da staneš. Bez problema. Ne, A nisi teo? Rano sam dotakao. A, pa neš da stanemo? Možemo u sledećem krugu. Pa ne, pa mogo si da staneš komotno. Aha, vidim ja nešto me slabo sluša. Aha. Hoće to. Ali kad završiš flaps. Smo sad uporedo. Okej. Imam. Misliš da možemo da stanemo jel treba ponovo da se trtamo sa flight planom? Kako ti hoćeš, mislim, ne... Samo kaži... Ne veze, idemo još jedan touch and go i moram da idemo, očekuju me. Važi. Aha, stani malo, nisam u dobrom uglu. Izbacimo flaps malo ovdje u skretanju, Previsok su. I slobodno kad hoćeš ovako, idi malo dalje da bi mogao da se... Ma mene
da se... Nerviraju ovi njihovi dalekovodi. Pa bi idi iznad njih i onda polako se spuštaš, razumeš? I onda možeš da se napikiraš kako hoćeš. Sad idemo i brzo iza flapsove i to. Nemoj da ga... Samo onako, nemoj da dižneš pistu. Previše ideš brzo za flapsove. Oni imaju dužinu piste. Ako sosi ga. Ajde. Spusti nos malo da ti nos dole, nemoj da ga presuješ na granici. Yankee Uniform Alfa 111, završimo sa radom u zoni aerodroma Vojka, idemo prugom prema 13. maju. Redu, javite prolazak Batajnice, inače se baš sad spremaju da počnu da rade u Vojci. Javite Batajnicu, 1000 fita. Javit ćemo Batajnicu, 1000 fita, Yankee Uniform Alfa 111. Šta da javim Batajnicu, brate, evo mi ga. A? A je. A oni te vide, ali... Sada Batajnica, Yankee from Delta Romeo Bravo, evo nas 2 minuta ispred Čene, a da li će biti dozvoljeno 2 podržavanja naroda? Delta Romeo Bravo, možete samo da radite overshoot. Tamo nema aktivnosti, proverite na 123.50, ali samo 2 overshoota. Tako je, samo ćemo 2 overshoota, provjerit ćemo aktivnosti pa se javljamo ponovo. Delta Romeo Bravo. Not that bad. A? Not that bad. Ne tako loše. Ne. Ne, nego slušam da li se ono čuje, ono alarm. Što je ono wow, ali u pozadini. Da, to me svrbi, me moram da vidim to šta je. može našteluješ, da hoćeš da ga čuješ ili ne. Ne, zanima me od koga, kopka me od koga dolazi, zato što imamo gorivo, alarm za gorivo, imamo njegov alarm. To je visina. I imamo ovaj se jasno čuje, ovo punk, to dolazi od njega. Da, ali još neki ti, sad da vidimo kad slećemo. Ali može od njega da dolazi. Može, ali je slab. Slabo se čuje ono jako. Da. 500. O 500 je odavde. On ti je obaveštava. Sad da čujemo kad... Yankee Uniform Alfa 111, iznad Batajnica, sledeće aerodrom Zemun polje, dozvolite prelazak na rad sa 123.5. Tako je, 123.50, molim vas samo javite telefonom kad sletite bilo nama, bilo Tornju Beograd. Javit ćemo bilo vama, bilo Tornju Beograd, Yankee Uniform Alfa 111. Hvala i doviđenja. Hvala na saradnji i doviđenja. Aerodrom 13. maj, Yankee Uniform Alfa 111, kako se čujemo? Za 5. Yankee Uniform Alfa 111, dozvolite ulazak u zonu preko overheada.
Dozvoljeno. Kod tebe, brate, sve. Yankee uniform Alfa 111. I onda ako ne znaš koja je pista, slobodno pitaš koja je pista, da li ima... Pa te njega da pitam. Bolje da gledamo mi u kiflu. Nama, ali bolje na drugim mjestima da se navikneš. Naravno. Da li ima koja which runways is in use and is there any traffic in the circuit? Da li imaju saobraćaj u krugu, znaš, i onda... Onda si ti odradio svoje, razumeš? Sada bi ja trebao da kažem ulazak preko overheada, a on treba da mi kaže traffic in use 310 ili 130. Pa dobro, oni to ne govore. On može ti rekomendir da ti preporuči. Jel vidimo kiflu ili se obesila? Pa nije, isto je ono što smo i... I to vetra je malo, tako da. Duva prema nama i beznačajno u stranu. Znači bočni nam je vetar, a možemo da biramo runway. Da, to je. Nema veze, ko je? Yankee uniform Alfa 111, overhead. Overhead 111. 9-3 mis vetar. Ovdje kad bi trebalo da spustim za 200 fita, jel? Tako da bi... Ovdje 700, ovdje 500, ovo je neka visina. Malo vetar te uvatio krilo. Si osjetio? Da. Jel odavde duva? Jeste, ono. Zato ću otići malo dalje. Jer će mi sve vreme po dupetu ću imati. Da se uravnaš pred. Uvijek je. A to misliš, da. Da ne bi pravio krušku, što mi kažemo ovako. Overshooting. Sad bi ja izbacio malo flapsa kad imaš... Pa mi u ovom trećem izbacujemo. Znači pa sad... da, možeš prvi korak, malo samo. Ne, evo sad, to je inače školski ovdje. Okej. Znaš, kada u treći, prvi flaps. Malo različito mi odmah. Kad se približavamo preokreta, skinemo malo od naš. Na ovome. Navika sve je. Jasno. Yankee uniform Alfa 111, zativamo full stop. Full stop 111. Opa. Kako sam se propeo ovoliko, nije mi jasno. Vetar te odozole. Kako me je podigao, ovo nikad mi se nije desilo. Čujemo, složenje. Primjena.
Skinimo skroz gas kad prilaziš blizu trave, znaš, da te ne... Skinuo sam ja gas, udario sam ja u kraj. Znaš, ali ono što sam navikao da je malo propinjanje, on me popeo na 2 metra. I čini mi se da je imao tendenciju još da me penje. A jesi ti možda pogledao da obrtaji nisu bili? Bili su preko 2000. A ipak sam imao, i tako nešto. ipak sam imao obrtaje. A bilo je fino, si baš počeo fino, ono, visinu, poslije si dodao malo gas. Jeste da bi upravljivo